Da li Vučićeva izjava pristaću na sve podrazumeva da ima šanse da budu prihvaćena ova tri zahtjeva? Mi se nadamo da je dijalog tu, da nekako tu reč sve prevedemo na jedan efikasan model, da vidimo koje su to pitanja o kojima postoji konsenzus, da moraju da se izmene. Ova tri koje ste naveli jesu zaista suštinska, i funkcionisanje Agencije za borbu protiv korupcije i funkcionisanje REM-a, naravno i rad RIK-a jesu nešto čime se u ovom formatu mi bavimo tokom dijaloga. Da li je na tom okruglom stolu zapravo sudbonosno pitanje, ide li Srbija mirnim putem ili će skliznuti u nasilje? Nadam se da ni jedan okrugli sto ne može i nije mesto na kome ovako teška pitanja mogu da se otvore, ali verujemo da dijalog jeste udaljavanje od mogućnosti nekih sukoba. Svaki dijalog, a naročito ovaj koji nismo videli tako dugi niz godina, nama govori da zaista ne bi trebalo da odustanemo i da uložimo još više energije da se sve strane stave za sto, da govore otvoreno i o napadima i o sudskim postupcima koji postoje protiv određenih medija zbog svega onoga što se dešava i opoziciji, i da zaista vidimo i te promene i na RTS-u i u funkcionisanju REM-a i nekim drugim koje su važne i za građane. Znam da je dogovor da se ne iznosi šta se događa iza zatvorenih vrata. Da su svi naučili šta je Chatham House pravilo. Da, ali ipak vas pitam, kakav je ishod? Da li se nešto dogovara ili samo svako izloži ono što svoje stavove? Da, organizacije civilnog društva tu zaista imaju jasne i konkretne predloge. Ovde ima mogućnosti, znači imate zaista prihvatanje određenih tačaka koje su organizacije iznele. Ne mogu to nazvati pregovorima, već zaista jednom sagledavanju realnom situacije sa nekim merama koje se mogu ispuniti, tako da ne znam koliko sam odgovorio, ali mislim da ovde ima zaista promena i mogućnosti za promenom i pojedinih manjih promena zakonskog okvira, mnogo više u primjeni propisa. Odgovorili ste u skladu sa pravilima Chatham House-a.